Good morning everybody! Dušan i ja, ili ti vaš omiljeni influencer i ja, idemo na buvljak da trošimo money! Treba mi ovo u životu. Šta treba? Prošao sam odličan, trebaju mi V-Bucksi u duši. Možeš da me vi poljubiš u dupe, eventualno. A, zašto? Brate, cunet je kratak 3000, tako da... Dobro. E sad, prošle godine ste videli, ili ti pre dva videa ste videli kako shoppingujem sa Sanjom. A sad vidite kako se šopinguje sa detetom. Eee, kupit ćemo vatromet. Eee, ne. A upravo je Dušan saznam da pravimo pizza party sutra. Niko mi nije rekao. Pravit ćemo ti ja domaću pizzu. Pa prate mi. Ja ću igrati Fortnite. Ne, nego ćeš praviš pizzu sa mnom. Molim. Fortnite. Znači vidjet ćete evo za jedno 3 minuta klipa kako Dušan pravi pizzu. Ja zašto ja vodim dete sa sobom? Da ne moram više ja da vucaram, nego može gospodin mladi, jaki. Da se rasko nemo nič. Iz prvog svjetskog rata. Kako? Sjeti sama. Dobro, do ove kupili smo sve što nam treba, ja mislim. Barem ja na buvljaku. Sad ćemo ovaj rešiti neki has. Znaš ovaj fotom što treba da ti pokažem da, malo. Da, da. Gledaj sad, možeš skineš naočar ovako? Ne, slomit ću ih. Sada ovako se pući u glavu. Nećeš se pući u glavu. Stavi ruku ovako ispred sebe. I sad ovaj, vučeš prema sebi, a ja pokušam da ti odvučem. Može? Ajde. A što baš? A još si me pitao da smutiš. Mogu skoliko durinu ovako prikaš? Ajde. Bravo parkour, ajde. Šta je zbog cene? Zato je dobro. Ne znam se. Ovo mi, ja sam nikad gledala, to nisam. Ajde, šta bi? Ne bi sve nemao. Kako ti je za sad iskustva shoppinga sa mnom? Da li je zanimljivo? Jesu. Jesu, drago mi. Bolno. Zašto je bolno? Ja volim da malo tretiram malo deca. Ide gas, ide mali Dušan, prijatno. Ha? Da li si se najeo? Šta jedeš? A? Gdje da probam? Još jedno pecivo. Kad si gladan i sa svoj pojedi sve. Je li tako? Mhm. Mogu i tu da probam? Šta treba pomoć, ajde. Ajde, pomozi. A dobro, hoću, šta treba? Ajde, vidiš što. Ajde, držim ja od dole ovu palačinku, ti uzmi taj burger. Gdje sam? E, a palačinka je moja. Molim. A mogu probati burger? Mm-mm. To ne daš, ne? I dao sam ti zezno sa ovaj cheeseburgerom. Dobro je, jel da? Mhm. Kažem ti ja. Ne bi ja tebe vodio negde bez veze. Evo ga vam ga Slobo, Mario i ovaj drugi, ovaj kako se ovaj, što bi rekli. Stuber, ne, on je stuber. Došao sam da pijem pivo, ali kao što vidiš ovaj, deca ovde piju kafe, tako da. S kafom i s kafom. Bitno je sa ljudima da se nazdravi, ne sa pićem. Gde ćeš sutra da piješ? Kako bi te rekao, tu nema nijednog kreta, ja znam, to je suština. Sve su ovde pičke. Sutra gde ću da pijem? Idemo prvo u hotel Artista Blaža. U 9 sati idemo u Norna, testujem tamo. I uveče smo negde u... na ispiranju. A ti na poslu, a? By the way, stigla mi je večera, tako da sad mogu da jedem na miru i da pijem. Jao, ja ne vozim, ja ću sad naručim še na pivo. Nije Miške jedini očajan, a još tam iz kamer. Izvini, molim da čekaj. Dobro, idem kamer. Čekaj. Nije Miške jedini očajan. I sad se mi ja očajem, pošto sam ostao bez hrane i bez piva. To što žena, brate, može da prenese. Oprika, ne mora da. Ne mora da. Upalio kameru. Šta ti hoćeš? Kad budete i vi fotografi, vi ćete voziti ML-a. Čisto da znate. Šta ti hoćeš ti sa tim tvojim mali Mercedesom? Sad ću da mu snimim mali Mercedes. Evo ja sad je napred. Ovdje piše zabranjeno pušanje, tako da nemaš sreće. Možda juriš na paličkom. Znači, iz Mercedesa u Mercedes. E, živote. Teški. Poletio ovaj kriminal. Znači, katastrofa. Ćao ste! Šta je, si ipak ti se vratili u ML-a, a? Ništa od ovog ovdje, ta tvoga, a?
Pa ne bi se nije vozio ovako malom Mercedesu. Ovako, ako si lep hand model. Odmorno vozi, molim te, do 50 sata. Da, znači nismo nikad ni jurili, znači za one škole, stajemo, kočimo, i ovo svetlo smo pali samo zbog snimanja. Ne, kurčimo se da ne vide pičke gde u ko još vozi to. Ne, di policija kako me pušiš, kurac. Ćao, miške! Vidimo se kad uzmeš Audi opet. Evo, zašto sam ja u kafani? Jer je ovde buka. Kako si sada s nama? 3 minute. I odmah si naprijed sranje, Dušan. Gde se? Danas treba da snimamo, sam zaboravio. Na, došao je Dušan. Pojeći je lopio reći okoliko sam. Ja. Znači, ja ne mogu da verim, Dušan, kako moš tako? Bila je fina. Hm? Bila je fina. Ma priču. Sad ćemo da trebamo Dušan na spavanje i onda... Mogu. Pa, ćemo da se družiti. Da. Višao da gori, to moram da daješ to što je trending taj dan. Ja ga Dušan, Dušan nije trending, ali ovaj, Dušan. Pratiš? Jedna sad u ovom momentu je pokojeno nije. Evo kako se završi žurka, tako što moja cura sprema za nama. By the way, Slobo je ovdje se ne sedao, da nam neke beogradske zemlje. Verovatno u Beograd navodi nešto u taj fazan. Viško materijala. To kod nas u Subotu se ne radi tako, Slobodan, ali nema veze. Mi ne radimo, tu nemamo peska. Bukvalno. Da se betonijemo. Da li si izbuđena za današnji dan? Da. A veče? O, tek veče. Ne, bi nešto zato što mi ne daš moju muziku da slušam. Pa evo ti slušaj, majko. Saraniš. Pa se se dere. Slušaš ovo tvoje. Usi saj. Eto, kraj muzike, dosta ti. Ja hoću da kažem da ja Slobu čekam već bratu pola sata. A on je na tipa 2 km odavde. Popizdeću, majke mi. Evo, vidite Beograđani, kao da u Beogradu žive, toliko mu treba da dođe. Poleća ti to? Znači, sad ću i tablicu da mu osim da mu se vidi da ga spamuje tamo u Beogradu. Vidimo kako je ružan taj Mercedes, nije ML, razumeš? Afo, hvala. Ajde, ulazim. Ma sad neću. imamo neki posao, završimo. Ajde. Eko da bi mi copyright zbog ove pesme, neće ljutit, majke me. Pa zašto slušaš ovo? Evo, dotar me Slobo kući. I Sanja pravi ručak. Wow, ljubavi, kako si ososila to. A šta si pravila za ručak? Plakala, brate moj. Tako si sretna što je nova godina? Pravila sam kosu. Pa si plakala? Mi još ošam ponovači. Aha. Što sam opravo ako ne vidiš? Pa vidim, sad da kažem jako ti lepa koša. U trenutku. Ovako sam se brzo obukla, zato što ovaj je već bio ispred, ja sam još bila u kupatilu bez ničega. Pa sam znači ti tako gola dočekaš druge muškarce. Ajde preč, ti već se slušao narodnjak. Možeš samo da mi pokažeš šta si skuvala danas za ručak ili ti ispekla? Evo ovo. Meso, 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 yeah! Da li ćemo to degustiramo? Jok! Baš je fino! Ljubavi, moraš da sudaš. Pa jebi ga mogu. I onda staviš ono i zasadiš, ne znameš, u ovo zemlje, ne moraš sakati, nego ide ti zemlje direktno cveće. Kao ono u kapićima. Bravo. Dobrodošao na turizam na selu. Treba da napravimo. Kako se čini na Radenovcu? Vrh! Ne bi se preselio. Gde su klonje? Bih. Kažem. Konji? Evo, jedan. Evo drugi, hello. Ovo mi je zaboka napuni 30 godina. Još uvijek pričaju o građi. Poslednji video za ovu godinu izlazi upravo sad. Tako da, ovaj, nadam se da ste ga pogledali. A mi nećemo više biti ovako ovaj, tužni, nego ćemo početi da pijemo napokon. Pošto je, evo, 6 sati, tako da uredno, možemo početi. Ide gaaas! A niko neće da pije, otišla je Sloboda kaki, Sanja otišla od kuće. Idemo, wuuu! Žurka. Kakiš? Da. Požuri, ajde da imamo goste. Dole, siso! Nemoj da si, briso! A šta si mi ti pušta u kolima? Brisa! Evo nas u šteku. Sad ćemo dopložiti Marije i Filipa. Ajde, živjeli. Dobre, pa imi ćeš malo.
Zlatko, brzo! Dehidrirat ćemo. Kako je ovo zabavna igrica. Zlatko, imaš 3 glasa, čoveče, pobedit ćeš na izborima. Ko je glasno za Marija? Zlatko! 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 Čim promenimo, se menja. Nisam stigao da kažem. Prijatno. Nisam jela. Jako si lepa danas. Mislim, inače si lepa, ali baš mi se sviđa ovaj tvoj fashion, yes, yes. Zlatko nosi jedne ruči rakiju, jedne vode. Evo ga i Dušan. Zdrav, Dušane. Za šta si ti došao? Živim kao superstar. Pizza party zone. Da li ćeš i ti da se picaš? Evo Dušan, završava pizzu. Lito. Vole je samo. Dobro je. Kako ti nema ti zadovolja? Za psihu, malo je. Nije da. Šta je za psihu dobro? Šta je dobro za psihu? Ništa. Stigla pizza. Drži mi pizzu. Jako se smešam. Plavu cigare. Moram da se sreću govorima. Ne, ne, ne. A kako je vama počela nova godina? Dušane, pravio si sranja! Ljubavi, sretna ti nova godina! Hvala i vama! Lica ljubim! Volim te ljubav! Pijem vodu! Je tako sloboda, ne? Kome da pravim decu? E, ako ću da vas pregledam, slušaj, pregledat ću tebe i slobu, da se uvijem. Da njemu ne bi napravio decu. E, ti napraviš decu ili da? Onda mi se javi. Nije problem. Sveća nova godina svim pratiocima Prika Family kanala. Da i vama žanusi se ovo prvi dan nove godine. E pa sad ćemo da vam snimimo behind the scenes, gdje on vam je snimio samo doček i provod, a ovaj kršilom to vam nije snimio. E sad ćete da vidite kako izgleda. Eto, on ti snimi, da ja ne moram da snimim. Ne, ti ćeš da snimiš, inače nemaš kontent. Sad šalimo, 5 minuta. Evo sad ću... Ništa nisam rekla. Hoćeš da im pokažeš kako je stanje u sobi? Joj, gospode. Joj. Vidi, na šta ide na TV u neke igrice što je Filip gledao. Inače, njih trojica su tu spavali. Imam sliku da to i dokažem. Ajmo. Počnimo. 1. januar se započinje ovako. Ja da vas pitam kako je vama bilo sinoć. Gigi. Odlično, to ste da primetite po meni. Dušan, kako tebi bilo sinoć? Gigi, bilo je Gigi. Šta si radio cijelo večer? Ne moraš to da govoriš, se razbio. A sad svi znaju da si pao. E, sad ćemo baciti snimak posle toga kako sam je čistio. Ima snimak? Nemo snimak kako se razbio, ima kako čistimo za tobom. I šta si ti sinoć radio najviše? Igru Fortnite. Da li moći da igrat Fortnite za novu godinu? Da. Dolazio je malo gore, malo gore. E, sa ušao sam u Diamond. Sretna nova godina. Čekaj, nisam smislila. Danas gledate malo više nego prošlog. Reci ćao. Ćao.